Spasilački tim Brum grada. Gradska skupština. Hej, Čistiću. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, društvo. Dobro jutro, Poli. Ma hajde, Jezo. Prešao si liniju. To bi moglo da bude jako opasno. Izvini. Moram da idem, Poli. Pa, Jezo. Pa, čuvaj se, Poli. Doviđenja. Želim ti lep dan, školiću. Zdravo, Žućo. Dakle, još jedan naporan dan, a? U rutinskoj sam patroli. Kako si ti? Ja se osjećam odlično. Ja sam najbolji taksi u ovom gradu. Javi mi ako ti bude bila potrebna moja pomoć. Hoću. Čuvaj se, Poli. Hoću. Doviđenja. Požar je ugašen. Hvala ti, Rale. Da nisi otkrio vatru, nešto užasno je moglo da se desi. Hvala. I najmanja vatra može da bude opasna. Srećni smo što nije bilo gore. Reci mi, Branko, kako ti je opekotina? Kako je? E pa nije dobro, boli me. Upozorio sam te da ništa ne diraš. Istina. Šta sada radim? Ne brini, Ančica je već na putu. Žuriš? Branko je povređen, zato žurim na gradilište. Pa, u tom slučaju požuri. Vidimo se kasnije, Heli. Čuvaj se! Heli! Zdravo, društvo! Zar telefon za hitne slučajeve ne radi? Ne radi. Što znači da ako dođe do hitnog slučaja, ne možemo da pozovemo? To me zabrinjava. Mene još više. Ma dajte, ja sam najzabrinutiji. Ne, ja sam najzabrinutiji. Ma ja! Ja sam zabrinutiji. Ja. Telefon će proraditi za čas. Da vidimo. To bi trebalo da bude to. Da proverimo sad da li radi. Tim, Gina ovde. Gina, čuješ li me? Glasno i jasno. I odlično te vidim. Odlično. Moj posao je obavljen. Svaka čast, Heli. Nema problema. Vraćam se u stanicu. Čuvajte se. Zdravo, Heli. Zdravo! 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 O, to je moglo da bude i gore. Šta se dogodilo, Tomo? Ništa strašno. Samo sam se malo udario. Budi oprezan! Obećavam da hoću. A sada mi pomozite sa istovarom. Vratili smo se. Odlično obavljeno. Kakva je situacija u gradu? Trenutno je sve pod kontrolom. O, čekaj. Da li je na gradilištu gospodina graditelja izbio požar? Jeste. Ali brzo sam stigao i šteta je minimalna. Čuo sam da se Branko povredio. Da li je dobro? Zadobio je blaže opekotine, ali pobrinula sam se za njega i dobro je. Drago mi je da to čujem. A Heli je popravio telefon za hitne slučajeve u Luci. Nazvala bih ovo odličnim danom. Spreman si! Natovaren si i spreman za pokret. Čuvaj se, Tomo. Pa, Tomo. Hvala, prijatelji.
Ulazim u krivinu, bolje da malo usporim. Moje kočnice! Ne mogu da usporim! Treba da dostavim gomilu pošte. Pazi! Šta je to bilo? Društvo, kasno je i mislim da je dosta za danas. Tačno. Ne mogu da stanem, pazite! Je li nešto upravo prošlo pored nas? Du, du, la, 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 la. Pazi, žučo! Izvini! Neka mi neko pomogne! Wow, ovo je ozbiljno. Moram da potražim pomoć. Pa da! Spasilački tim, Gina ovde. O, Žućo! Gina, radi se o hitnom slučaju. Toma je u opasnosti. Šta? Molim te, pojasni. Hitan slučaj! Toma juri kroz grad i traži pomoć pri zaustavljanju. Mislim da je nešto na njemu neispravno. U redu, Polly! Neka mi neko pomogne da se zaustavi, molim vas! Evo ga! Polly, Toma je upravo sišao sa autoputa i vozi po 7. ulici! U redu, Heli! Polly, mislim da će putanja 2 do kraja 7. ulice biti mnogo brža! U redu! Hajde da stignemo tamo pre Tome! Heli, ti nas iz vazduha obaveštavaj gde je. Čekat ćemo na kraju 7. ulice. U redu! Tomo! Heli, kočnice mi ne rade. Ne mogu da stanem. Ne brini. Spasilački tim dolazi. Samo pokušaj da održiš pravac. Pokušaću. Toma se spušta niz brdo! U redu. Jeste li vas dvoje spremni? Da! Pazite! Čvrsto da držiš!
Sada si bezbedan, Tomu. Živ sam. Sve deluje ispravno, ali u svakom slučaju idi na tehnički pregled. Mnogo ti hvala, Ančice. Dan je bio užasan, ali bez vas je moglo da prođe i gore. Ne želim ni da zamislim kako je moglo da se završi, ali sada sam bezbedan, zahvaljujući svima vama. Nema na čemu. Bezbednost je na prvom mestu. Tako je. Tomo, ako ti ikada zatreba pomoć, samo nas pozovi. Doći ćemo kad god bude potrebno. Hvala vam. Zahvaljujući vama, osjećam se bezbedno. Hurra! Tako lepe reči mi daju snagu. Tako je. Dobri moji prijatelji. Uloge tumačili Slobodan Stefanović, Sanja Popović, Milena Živanović, Peđa Damljanović i Sneža Jeremić-Nešković.